Zdravo svima, evo još jedan ubrzani snimak partije iz arhive na Českomu, odigrano je protiv Indonežanin, ajde. Francuska odbrana, Taraševa varijanta. Malo sam ovdje ja odigrao drugačije nego što sam planirao, ali dobro. U zadnje vreme imam posla sa demonima. Kakva je ova zatvorena varijanta bila, to je najverovatnije. Ovdje sam tražio kako da ga ovdje nekako razvalim. Pošto je jedina šansa borba na kraljevom krilu. Dobio će mi zarobi damu, hteo mi zarobi damu. Ma, ne bi ja bio bata da ne žrtvujem nešto. Sve za napad, sve za mat. Vadio se. Samo da mi ne padne zastavica. Stalno sam u panici jer će padne zastavica. I ovdje napravio fatalnu grešku Indonežanin. Pa dobro, red je i da meni neko nešto pokloni. Majku mu, Božje. Pa da. Ma mat nego šta? Lep mat. Poklonju, čekaj što kaže analiza. Ajde da izanaliziramo jednu partiju. Šta kaže? 79, 74, izvanrednih, 1. I on ima i 1 izvanredan. Odličnih, 3, on i 1. Najbolje, 9, 11, greške po 2 i propuštene, on ima 1. Ajde, ima šta kaže. Sve sad. Što je ovo sumnji potez? Nije mi jasno. Neprecisanost. Ovo je sve dobro. I ovo je bilo sumnji. I ovo je bilo neprecisno. A, vato si neprecizan. I ovo je bilo neprecizan. Ovo je bilo odlično. Mnogo nepreciznosti. Kaže mašina. Kad mašina kaže, ona valjda ne laže. Pa dobro, živ sam čovjek, šta sad? I ovo je bilo neprecizno. Što je ovo sad neprecizno, nije mi jasno. Nije mi jasno. Video je odigrao H6, a kakve veze? Nije mi jasno. Uzme mu na G6, bol ne veze. I on je ovdje odigrao neprecizno. Suni poteza, onda kaže briljant. Pa majku mu, bre, pa valjda ja znam šta radim. Pa je odlični potez. I ovo je briljant. Kakav je ovo briljant? Zašto je ovo briljant? Zašto je ovo briljant? Ovo je odličan potez, kaže. Kaže neprecizno. Ne razumem. Stvarno nekad ne razumem. Napao sam u top, a on to nije vidio. I sve kao odličan potis. Pa kako ne bude odličan potis, pa nisam ćorav. Nekad i ja vidim nešto. I mat, naravno. Ništa. Hvala što pratite kanal. Pozdrav do sljedeće partije. Ajde, mene da pogleda Fortuna.